Ali nema veze, pričat ćemo mi sa tobom, ovaj drugi Petar neka ćuti dole. Petre, dobrodošao u Razbijenje tišine. Ćao svima, smo živo? Jesmo, naravno, jesmo, da. Evo, otišao je ovaj drugi Petar, ostao si samo ti. Uglavnom, to... izbacili smo sve ove druge. Uglavnom, i ti nisi bio kod nas u emisiji 2 godine. Znači, od 2018. Baš sam onako kopao i 29. marta 2018. si nam bio gost. A takođe i Lemi koji nam je u ovoj epizodi bio gost, takođe 2 godine nije bio sa nama u emisiji i on kaže da će duže pričati nego ti. Da je sposobni da duže priča od tebe. Ja sam samo nasmeo, rekao, nema šans. Petar će te pobediti. A dobro, vidiš i po tekstovima da sam oprostio stvari. Da. Uglavnom, zašto... Pričao sam ja nadugačko 12 godina, ali shvatio sam da neke stvari su veoma proste i samo tako razumljive. Da. Zašto smo te danas zvali? Zato što, eto, pa pre nedelju dana ste objavili mnogo dobar EP, dakle 30. septembra izašao Truth Be Sold, EP izdanje za tvoj band, za vaš band, Blank File, pa eto da malo pričamo o tome, jer je meni se baš jako svidao odmah na prvo slušanje. Kako u stvari krenulo to u stvari snimanje albuma u vreme pandemije? Kako to izgleda? Pa dobro, ovo je bila lepa, da kažem, uvertira i sa prekidanjem kamere i svime. Mi smo band koji uvek imao neke prekide kamera, tehničke probleme, više sile, tako da, ko što kaže Tupac, šta me ne ubije, ojača me, tako da i mi smo bili sve jači, tako kad je došla ova pandemija, mi smo apsolutno bili spremni na svaki scenario i navikli smo da jednostavno radimo u okolnostima koje nisu normalne. Posledno koji bend u Srbiji ovog usmerenja hardcore, punka, metala nije navikno to, ali verujte mi, mi smo se dobro istrenirali. Znači, menjali smo članove x puta, ni jednom našom željom, možda jednom. Dešavali su nam se razne katastrofe iz kojih smo izlazili pametniji, sposobniji, svaki put smo testirali, da kažem, granicu bola do koje možemo ići i sa Truth Be Sold smo shvatili da smo probili sve granice bola i otprilike seli, napisali te album kao da je sve najnormalnije i napisali smo ga možda i najbolje i najefikasnije ikad, mogu da kažem. Jeste, sigurno. Po meni je ovo nešto najbolje što ste do sada uradili. A band postoji stvarno dugo. Hvala puno i na pozivu. Nisam u obraćanju u prvom rekao, hvala ti, loš mi jeste prošlo 2 godine, ali ni mi 2 godine nismo imali ništa značajno da pokažemo i kad smo mi poslao poruku, znači ja sam znao odmah, loš mi otkinuo na prvo slušanje, šalje odmah poruku, sledeća emisija da gostate, važi. Prvi si koji je pozvao, koji je, ajde, ja tebe računam u prijatelja, ali profesionalno gledano ti si, da kažem, jedan medij underground scene u Srbiji koji postoji 27. godinu i jedini si, ajde ne kažem jedini, ali jedan od retkih koji je tako brzo odreagovao na ovaj EP. Pa ne, odmah tada kada sam preslušao prvi put onako, kada sam okrenuo album, rekao sam da narednih par dana će ići na repeat sigurno, ali morao sam da ti pošaljem poruku da mi se jako svi, iako je bilo tipa 1:30 ujutru, ne znam nija, ali bio si budan. Bili smo svi, pazi, bili smo se okupili to veče, htjeli smo da radimo i stream, međutim kao i sada, IT tehnika te proda, svaki put kad ne treba te proda, razumeš, ona te proda. Tako da, znači, spremili smo sve, mikseta, skalamerije, nešto nije ispalo, nešto nije bilo povezano, mi smo i eksternu zvučnu, sve živo i onda smo bili u fazonu, da citiram velikane domaće društveno-političke scene, čekali ste predugo, počnite. I onda smo bukvalno samo, ajde, kači taj EP, dosta smo i mi čekali da čujemo šta vi mislite
rasla je ta neka tenzija i kao pa pušta EP pa bez daljeg odlaganja. A zašto baš 30? Tako da smo svi bili tu, bio tu i Dušan, bio tu i Slobica, Slip je jedino imao neka posla za neku zapadnu kapitalističku gamad, tako da on je onako slao poruke podrške Viberom i tako, slali smo stikere koji su bili luđi kako je noć odmicala i flaša se praznila. Zašto baš taj datum? Zašto 30? Zašto niste sačekali prvi? Pa 30. septembar, pa znam zbog čega, zato što je bio taman negde mesec dana od kad smo planirali da izbacimo intro. Mi ga zovemo intro, a naziv s albuma je Only for the Few. I gledali smo da bude neki okrugli datum, lak za pamćenje. Nismo tali da bude vikend, jer nekako vikend uveče nismo sigurni i pored svega u našoj zemlji i svetu koliko bi ljudi sedeli pored kompjutera i sada slušali neki tamo blank file. Tako da smo kao ajmo u sred srede, kao što je i album u sred srede, a da bude okruglo, i eto, tako se sklopilo, bude 30 da ne odlažemo previše, a da ne bude ni s premalim razmakom u odnosu na Only for the Few kad smo izbacili. Da. A kako su bile te probe pre odlaska u studio? Jeste imali probe, spremali ste se verovatno pre odlaska u studio? Da? Mi smo, da kažem, već krajem godine finalizirali kosture ovih pesama i tada smo već naslučivali jedan, da kažem, moment koji će nam komplikovati kasnije situaciju, a to je, komplikovati, Bože zdravlja, u dobrom smeru je komplikovao, a to je da je Boris dobio ćerkicu, naš bubnjar, tako da smo već tad to znali negde i već smo tad se pripremali na alternativne varijante, svesni smo bili da i on je veoma korektno i fair iskomunicirao da jednostavno je to sad njegov glavni poziv i da jednostavno ne može da posveti vreme ovome onoliko koliko smo mi u tom trenutku bili zagrejani da to uradimo i apsolutno smo se razumeli, bili na istoj talentskoj družini i zajedno već počeli da razmatramo neke alternativne opcije, tako da je, na primjer, Dušan nabavio opremu za svoj laptop gde bi mogao da digitalno usnimi sve ono što na probama, što kad mu šaljemo snimke, što ja snimim na diktafonu da pretoči to u digitalnu formu i onda nam je slao te demoje, dolazili smo na prvu prosviravali te demoje, a reči pesama sam radio solo kući, samo je bio fine touch kad smo došli u studio, vežbali smo isto na probama, svako svoj instrument, nismo imali bubanj, to je bilo dosta otežavajuće, međutim, kao što ti kažem, mi smo bukvalno ribe koje su naučile da plivaju uzvodno, tako da snašli smo se sa svim tim i sve smo shvatili ne kao neki downside ili kao moment za tugu, patnju, patetiku, već kao još jedan test, kao ajde da odradimo još ovo i onda da se okrenemo i kažemo ok, jel ima još nešto, ajde daj i rešit ćemo. Jako sam ponosan jer smo možda i najbolji EP, najbolje izdanje izbacili u najtežim mogućim okolnostima za bend i uopšte ovaj svet. Gde ste snimali album? Vidimo Kruševac se spominjao, tako? Da, snimali smo kod Pinkija i to je isto bila jedna od veoma značajno olakšavajućih nepoznatih u ovoj jednačini. Znači, Pinky je naš dugogodišnji prijatelj i voli ga ne voli, ne možete da mu oduzmete to da on poznaje naš bend u dušu. Znači, zna kako dišemo, zna kako razmišljamo, bukvalno zna gde da stavi koju notu, koji segment, koji efekat i jednostavno kad smo bili već negde u tom kritičnom okruženju, o kakvom smo se našli već početkom ove godine, jedino kome smo mogli poverenje da podamo u vezi sa snimanjem ovog EP-a je bio Pinky, pusto budimo objektivni, čovjek ima jedan od najopremljenijih studija za ovu vrstu muzike u Srbiji, tako da... To sam baš htio da te pitam, dakle Pirana studio u Kruševcu... Da kažem, baš ortak koji se tako i ponaša, ne samo na papiru i jednostavno, budući da sve ostalo bilo rizično,
taj deo nam je bio sigurica i nismo razmišljali jednog trenutka i išli smo tamo, on nam je isto izašao u susret maksimalno, Kombinu, on je još i radio, imao je radno vreme neko u Henkelu, pa je bežao s posla, javi nam 2 dana ranije, imam 2 dana slobodno, mi se onda brže bolje pakujemo, da li ja izlazim ranije s posla, Dušan uzima slobodan dan i pičimo za Kruševac i koristimo šta možemo da koristimo za ta 2 dana. Jednostavno nas je ceo taj trip, ponavljam, ne smorio, niti bacio neku depresiju, naprotiv, toko nas je na pozitivno i na radu odradio EP, da nam ništa nije bilo teško. Jednostavno smo bend koji radi izuzetno pod pritiskom. Kažeš da ste nekada spajali 2 dana na snimanju, jeste spavali tamo ili ste putovali Beograd? Jeste, da. A na kraju smo spojili, jednostavno bilo je nužno, spojili smo na kraju i ja mislim 5 ili 6 dana, svi zajedno da smo na okupu. I naravno spavamo kod Pinkija, Pinki je odličan domaćin i kažem veliki naš prijatelj i velika zasluga što je ovaj EP snimljen ide njemu. Znači on je stvarno razumeo koliko nam je ovo bitno, takođe imao informaciju kome šaljemo da ovaj EP miksa i da producira i otprilike samo smo se pogledali i rekli ok, znači ovo mora da bude ozbiljno, makoliko okolnosti bilo otežavajuće i on je tu našu ambiciju apsolutno ispratio. Mislim, ne znam da li bi neki drugi studio u Srbiji imao toliko razumevanja za jedan hardcore band kakav je imao Pinky stav prema nama. Ništa, idemo malo da slušamo, eto, čućemo Dogs Will Bark, ti ostani sa nama, Da, idemo da lajemo, pa ćemo posle pričati o svemu, o produkciji, o spotu, o tekstovima, eto, šta god padne na pamet. Vi slobodno, kogod sada gleda emisiju, slobodno pišite komentare, izaći će oni ovde kod mene na ekranu, ako gledate preko Twitcha ili preko onog mog privatnog profila na Facebooku, pišite, komentari izlaze ovde kod nas, ako želite nešto da pitate Petra i benda Blank File. Dakle, idemo na Dogs Will Bark, uživajte, mnogo jaka stvar. Šta drugo vam kažem? Dogs Will Bark. Da. Ajde da pričamo o ovoj nevjerovatnoj produkciji. Kako je to, ajde, kako je došlo do te saradnje, gde je rađena produkcija? Dakle, snimili ste u Kruševcu i onda... A onda smo odleteli za Boston. Za Boston, Nažalost nismo mi odleteli za Boston, odletao je snimak, projekat je odletao za Boston, Massachusetts, USA, u Brick Hit House studio gde su 2 producenta, da kažem, oslonac tog studija, to su Shane Frisbee i Peter Rocho. Njih dvojice su odgovorni za što miksanje, što produkciju, što snimanje albuma, pa jedno 5 poslednjih Revocationa, Lionhearta, poslednjeg ovog Valley of Death, Ghost Inside, onog najpoznatijeg Returners, takođe su radili i, pa sad, šta znam, meni manje, da kažem, bendove, manje slušljive bendove kao što je Havok, ali nekome će i to značiti da se pomene. These Nuts, 3 izdanja, uključujući i ovo Purgatory. A kako je došla ta saradnja sa njima? Verovatno preko tih bendova, tako? Molim? Verovatno preko tih bendova koje su u stvari spomenuo, a koje ste vi dovodili u Srbiji. Jednostavno, seli smo, pričali smo o tome da shvatili smo negde već, kažem ti, početkom ove godine koliko je ovaj EP bitan i zbog momenta u kom se nalazimo i zbog samog EP-a, kako je on ispao i u kom smeru ide i negde smo iznedrili ideju da to ne može da bude običan EP ni po jednom osnovu i rekli ajmo da podignemo lestvicu, da vidimo kako da dobijemo i produkcijski ono što do sada, nismo uspeli da u toj meri zadovoljimo.
listali bendove sa kojima smo sarađivali, što preko MTA-a, što ovako preko Blank File-a, upoređivali njihove produkcijske rezultate i Lionheart i taj ceo vibe koji je Lionheart iznedrio na Valley of Death nam je bio nešto što je cilj kome težimo. Znači, to je jednostavno album koji najviše ostavio uticaja na nas po pitanju svih poslednjih godinu, 2 dana. Mislim, globalno, ne sad pojedinačno neko voli od nas više, neko manje taj band, ali produkcijski je jednostavno izašao kao favorit i onda smo jednostavno iskoristili to što znamo band, znamo ekipu iz Lionhearta, kontaktirali ih, pitali dobro ko je radio produkciju, dali su nam kontakt čoveka koji je radio produkciju, najavili nas, što kažu u Srbiji tamo. Ispali su stvarno carevi, mislim, bendovi koje mi dovodimo su uglavnom carevi i uglavnom su veoma prizemni ljudi, to znaš i sam, i pričamo o hardcore metal punk ekipi, tu nema nekih velikih egoa i ljudi su stvarno pomogli da dođemo do tog studija i do lika koji je producirao baš Valley of Death. I sad, da li je on uvek takav ili je zbog Lionhearta bio takav, ali nam je izašao maksimalno u susret i posvetio se, znači, ovom EP-u maksimalno. Znači, mi smo dobijali revizije snimaka u roku od 5 do 7 dana. Znači, pritom taj nivo ekspertize, u svo dužno poštovanje svih sa kojima sam radio ovde, po pitanju ove muzike, znači moram da se ogradim, po pitanju ove muzike ja nisam imao prilike da vidim, niti čujem. I jednostavno taj nivo ekspertize da ja istečem parčence nekog benda, gde se čuje činela ili neki efekat, pošaljem i dobijem 1 na 1. Dobijem to, znači svedoči jednom velikom iskustvu koje oni imaju u stvaranju i produciranju ovakve vrste muzike. Definitivno njihov portfolio koji je pre svega metalcore, hardcore, govori dovoljno o tome da su iskusni. Bukvalno ja mislim da je njima za neke stvari bilo pritisak na jedno dugme, ali to jedno dugme, razumeš, se gradi godinama. Sigurno da dođeš do tog nivoa da jedno dugme ti uradi ceo posao. Da. Sad kada pričamo dakle o Bostonu, možda je malo nezgodno pitanje, ali da li su bile bostonske cene ili neke srpske drugarske za produkciju? Cene iz Mirijeva, 100%. Nisu bile, naravno su bile bostonske cene. Da. Ali kako ste uspeli, eto? Mislim, znam da mnogi bendovi verovatno imaju želju da imaju ovakvu produkciju, ali znam da, verujem da ste i vi kao band dosta pričali o tome i da ste ipak dosta uložili u ovu produkciju. Upravo si, to si dobro primetio, Miloše, ovo je možda jedna od najbitnijih odluka koju smo doneli od kad band postoji, jer je u svakom slučaju finansijski bila najteža i najobimnija. Pogodio se trenutak da imamo svi poslove, zarađujemo tu, imamo svi manje više razumne, lepše polovine i porodice koje znaju da cene ovo što radimo svih ovih godina i kad smo se odlučili da uletimo sa tim kešom koji stvarno je mislim najveći ulog koji smo za ovaj band za takvu jednu stvar u kratkom roku dali, svi su nas podržali i zbog toga je negde i prva pesma možda i posvećena svim tim ljudima koji su nam dali vetar u leđa i kad je bolelo u ovom slučaju finansijski. Da. Ali jednostavno nama su svim svoji četvorici, mislim, verujem i Borisu da je bio u prilici, bilo bi mu isto osjećanje, srca su nam kucala da uradimo ovaj EP sa producentom Lionhearta i bilo je malo rezerve, ali samo do prve revizije, do prvog miksa koji smo dobili, znači prvi miks je stigao, iako nije bio gotovo, osmeh od uveta kao
zaboravili smo u sekundi koliko smo u stvari para dali za to. Da. A za sada ste uradili jedan spot vezano za ovaj EP. Zašto baš ta stvar i da li će biti nekih novih snimaka, video snimak? Hoće, naravno, pa ipak nismo supermeni i makoliko smo mi kao jaki da izađemo iz svega ovoga, nismo mogli neke stvari da pobedimo, globalno je pandemija uzela maha i izazvala komplikacije svima živima, pa i ljudima koji treba da snimaju spotove i izlascima na teren, jednostavno sve je bilo neko uskraćeno, tako da smo uradili spot za najkraću pesmu i pesmu koja otvara EP, negde možda i taktički da nagovestimo ljudima da će nešto da se desi na ovom EP-u. Nismo hteli namerno da budemo potpuno otvoreni, kažemo, znate, sve pesme će biti ovakve, pa smo zato i ovu koja je najkraća negde izabrali da prva izađe, jer možda ljudi shvate to je intro, to je samo teaser, ostale će biti klasika blank file, ali ono što jesmo hteli da iskomuniciramo nivo produkcije koje mogu da očekuju na EP-u. I onda smo gledali kako da uradimo spot u kvalitetu koji zaslužuje, a na neki, da kažem, efikasan način i opet smo posegnuli za inostranim angažmanom. Angažovali smo Scott Film studio iz Britanije koji je uradio ovaj lyrics spot koji, eto, kažem, nije klasičan lyrics spot jer tu ima i nekog materijala koji je korišćen, fotomaterijala iz onih simulacija sudara i neko se to uklopilo jer jeste ova EP neko sudar svetova, može se reći, i ovo je lepo pokazalo, da kažem, vizuelno, da kažem, pokazalo šta će ovaj EP doneti sa ostalim pesmama. Da, ništa, ajde idemo na narednu pesmu, slušat ćemo Time to Burn, još jedna dobra, jednostavno ovaj EP je onako jedna mnogo dobra celina, tako da kada slušate jednostavno teško izdvojiti neku stvar, tako da idemo dalje, Time to Burn, gorimo, dakle uz Blank File, ostanite uz Razbijenje tišine sa Petrom i sa mnom, Time to Burn, Blank File, nastavljamo pričamo sa Petrom, imamo još 10 minuta, evo krenulo nam ovo odbrojavanje na Zoomu. Možeš mi, brate, jel si ti primetio da je stolica iza tebe? Kao, brate, neki navareni smajli, ja sve vreme gledam, znači s tvoje leve strane, s tvoje leve strane, znači ima dva oka, sad da li je to jasno? To je jasno, da. Sad ima konture tako da su mu ovo gore, dva oka, a ovo dole, znači kao neka, brate, izvrnuta usta, jebo. Znači sve vreme gledam, brate, kažem, šta, molim? Ja više nisam ni obratio pažnju, ali jeste, da se kad pogledam... Ja, mnogo dobro, pazi, mogu bi stvarno da, znaš, od epizode staviš tu, ne znam, neku medonju ili neko sedi, ono spava, razumeš, i tako to. Dobra ideja, da. Dakle, imamo dovoljno vremena da pričamo o temi ovog albuma. Znači, ko vas je iznervirao, a? Šta je inspiracija za tekst? Pa, dobro, imam par konkretnih imena, ali ne bih da ti uništavam emisiju. Pazi, nema stvarno, znači, potrebe da sad pričam ko nas iznervira. Ovaj život je takav da ti kao sam po sebi nervira. Mi smo na svakom našem izdanju, sa svakoj našoj pesmi nekako reflektovali ono što se dešava u srcu, što se dešava u glavi i da li je došlo to sa godinama, to neko otrežnjenje, inat, pomešan sa besom, ali jednostavno je ovaj EP izašao apsolutno spontano. Imali smo da kažemo to što smo rekli, dosta smo godina se trudili da budemo korektni po svakom pitanju i negde smo, da se ovaj album desio ranije, možda bi ranije izašlo sve ovo iz nas, ovako smo negde sa 10 godina benda podvukli neke crte, shvatili gde smo, šta je od onoga što smo uložili naišlo na dobar odjek, šta nije nekakav odjek ili naprotiv negativan, i to se onda kumuliralo 2 godine i izašlo u ovom EP-u, brate, znači bukvalno spontano sagorevanje. Mogu da kažem da nije samo da smo bili besni s ovim EP-em. S ovim EP-em smo bili u nekom malom, da kažem, nekoj maloj dozi i nadmeni.
Apsolutno, posle svih, sad da se kažem sa onu reč na S, ali neću da psujem, ne znam da li gleda neko mlađi. Su nam se izdešavale svih, da kažem, nekih viših sila, kao što sam pomenuo, ali i nekih ličnih ostavljanja na cedilu, ispala i slično, kako ovaj život funkcioniše, rekao ti, a mi sve to prebrodili. Bukvalno se rodio neki ne inat, nego osjećaj apsolutne moći. Da otprilike kao u onom tekstu da kažemo ok, show me what you got. Znači, nema šta nam se nije desilo, izašli smo iz toga još jači i stvarno nije ono politički govor. Ja mislim da smo spremni na šta god. Znači, jedino da se neko od nas rokne, to još uvijek nismo imali, ali maltene sve ostalo što na sceni od negativnih profila i pojava se desilo se bar jednom nama. Tako da, bukvalno smo izbacili EP u fazonu ajde da vam kažemo neke stvari, brate. Ajde da čujete neke stvari, pošto niste shvatili, niste slušali na času, ajde da vam kažemo neke stvari prostije da ne može biti. I apsolutno, to nismo čak i frustrirano, nego apsolutno smireno uradili i nismo mi izbacili album iz afekta. Znači, izvini, ovaj album je kumulirano osjećanje pa više od 10 godina, koje je jednostavno sada došlo do malih ekrana i nosača zvuka, ali nije nešto što se rodilo prekjuče u nama, samo smo uspevali jako uspešno to da ublažimo i da gledamo na bolju stranu. Ok, dozvolili smo sebi luksus posle svih da sebe častimo time da budemo apsolutno istiniti. Kako sad izdržavate ono kad ne možete ove pesme da svirate uživo ispred publike? Pa teško izdržavamo jer nas hype radi neverovatno. Želimo da izađemo da sviramo ovo jer mislim, znaju ljudi u publici koji će biti u tim prvim redovima da album nije namenjen njima i znaju i oni da će se ja znam da će se oni sami identifikovati sa dosta stvari na ovom EP-u i mnogi ljudi koji su jednostavno puni do ovde, sa nekim stvarima će se i tekako pronaći u ovom EP-u, jer EP dolazi baš u pravo vreme za, mogu slobodno kažem, i celu Srbiju i ljude naših godina i mlađe, nezadovoljstvo je na vrhuncu i verujem da će se mnogi identifikovati s ovim našim ostvarenjem i zbog toga mi je posebno krivo jer mi jesmo bend koji nije bend iz spavaće sobe, već bend koji živi za interakciju sa ljudima, tako da jedva čekamo da osetimo tu povratnu reakciju posle ovakvog jednog EP-a, pre svega zbog emocije i te neke, da kažem, note koju ovaj EP nosi, koji je, ja mislim, nikad usklađeniji sa vremenom i okruženjem i društvom u kome se nalazi. Petre, došli smo do kraja epizode. Spremio sam sastav, govor, da pročitam pesmu, recitaciju. Evo imam manifest, imam novi manifest, Blank Fala, mogu da donesem samo da pročitam. Drugi put. Sastavljao sam ga 2 godine iz medije. Drugi put. A i bilo je da se ne ljuti da je pričao duže od mene. Da. Hvala ti mnogo, dakle, jednostavno ističe nam vreme ovog Zoom sastanka, imamo još 2 minuta bukvalno, eto, čisto da se onako pozdravimo pre nego nas Zoom isključi. Loš mi hvala BTS-u što postoji, nismo namenili većinu pesama vama. Dobro. Za vas je ovo prva, da kažem, ajde. Evo, uglavnom dobijamo pohvale od benda Distonacija, dolaze iz Beča, samo ti kažem. Evo, kaže, još jedna odlična emisija, sad samo što su napisali komentar, eto, izašlo nam. Bravo, svaka čast. Ništa, hvala ti puno na vremenu. Ja se stvarno nadam da će ova situacija što pre proći i da vas vidimo konačno u Smederevu.
Eto, to je ono, znači... Ja se stvarno nadam i radujem se unapred tome, dajde da se iz naših usta u Božji uši, kako se kaže. Da, tako se kaže, eto, to je to. Hvala ti, Petre, mnogo Pozdrav svima koji gledaju BTC, hello to everyone outside the Serbia. Peace, peace. Uglavnom, da, ništa, eto, to je to. Ljudi, slušajte Blank File, idite na sve ove streaming servise, ima ih na Bandcampu, na YouTubeu, Spotify, ma svuda, znači preslušajte ovaj EP, jesmo ga mi sad skoro celog preslušali, ali eto, za sam kraj slušamo još Blind Spot, po meni najbolja stvar, prvi put kada sam čuo album. Ovo mi je odmah onako bila kao favorite. Meni isto. Ozbiljno? Mislim, to je i možda najautobiografskija pesma na albumu. Dobro. Idemo dakle za sam kraj Blind Spot, uživajte. Hvala svima koji ste proveli ovih 90 minuta sa nama, 1146. epizode emisije Razbijeni tišina. Idemo, da, svi ispred kompa onako, raširite se, uzmite tegove i slušajte Blank File. Idemo, čao ljudi, hvala još jednom svima koji ste bili sa nama i ovog četvrtka. Ćao!